Dragi gledalci Sportala, ovo je nova borba kvota. Proteklog vikenda slavio sam pobedu od 3-0 nad Milošem Simanovićem, međutim, da se ja sad ne bih previše hvalio, vreme je da okrenemo novu stranicu i u ovoj epizodi. Ono što cela Srbija čeka, to su kvalifikacije za evropsko prvenstvo, a mi ćemo baš zbog toga pobeći malo od klubskog fudbala i posvetiti se ovim kvalifikacijama. Miloše, ako želiš da daš komentar o proteklom vikendu, možeš, ako želiš da odmah pređemo na ove nove utakmice, i to možemo kako god ti želiš. Stefane, prvo ti čestitam na tri pogotka, svaka čast, bio tvoj vikend, ja nisam pogodio nijedan i drago mi je zbog toga da se malo okrenu stvari, a još draži mi je što možemo se okrenemo reprezentativnom fudbalu, gde smo ti ja onako već pratili u duboko u njemu i sa lica mesta gledali u Kataru. A za vas, za novi ciklus, spremili smo tri utakmice, derbi Francuska-Holandija, potom Švajcarska igra meč u Srbiji protiv Belorusije i za kraj Srbija igra u Podgorici protiv Crne Gore, a mi, Stefane, da krenemo iz Francuske, dok dođemo u Srbije polako, prvo da krenemo do Francuske, onako redom, pa da kažemo klasik evropski. Tako je, tako je. Mislim da smo dobrano pratili i Francuze i Holanđane na svetskom prvenstvu u Kataru. Ono što ja mogu da kažem kada je reč o letećim Holanđanima, to je da su me ostavili bez večere i bez bar jedno 4 sata sna, s obzirom na to da su u četvrtfinalu svetskog prvenstva igrali protiv Argentine i gubili do 98. Tačnije da sad mene Bojan Marinković ne bi ispravio, do 8. minuta nadoknade vremena. Gubili su 2-1, a onda je novi napadač Manchester Uniteda Weghorst postigao gol, a ja sam to eto uhvatio u live-u, da tako kažemo, i doneo te produžetke, a posle i penale, i tako ostao bez večere, dok je Miloš Simanović u našem smeštaju kao u pizzu i Pepsi. Tako je, pizza i Pepsi su bili jako zanimljivi, duše morao si sam bez mene, ali mislim da ti je bilo zanimljivo da oko 2 ujutru čuješ kako neko se šunja i ulazi u sobu. Tako, Stefane, mislim kada biraš takve utakmice, šta ćeš izgleda da sam bio miljenik tih utakmica koje smo zajedno izabrali. Francuska, videli smo u Kataru, pa verovatno možda i po imenima najbolja reprezentacija na svetu, iako to finale nije reklo, rezultatski bar. Francuzi naravno kreću u novi ciklus, kreću po evropsku titulu, ali od Holandije i potvrde da pa sa novim liderom Kylianom Mbappeom, novim kapitenom, još uvijek ne znamo kakva je situacija u slačionici s obzirom na to da je Antoine Griezmann hteo da uzme kapitensku traku, na kraju ona završila na ruci Mbappeja i stvorila se neka, da kažemo, Stefane, pa netrpeljiva su slačionici, što možda i nije toliko iznenađenje kad je pitanje Mbappe, kada i vidimo da u Paris Saint-Germainu isto nisu stvari kako treba. Tako je, Miloše, ja moram da istaknem da nema najboljih napadača na svetu, Karima Benzeme, iako se on vrati, opet su neki novi skandali izašli na videlo pre početka svetskog prvenstva. To može da poremeti, Stefane, utakmicu protiv Holandije koja uvijek gaji taj kult fudbalski i nikad nema problema, nikad nema skandala. Tako je, tako je. Ja zato baš mislim da Holanđani možda eto na početku kvalifikacija za evropsko prvenstvo možda i mogu da iznenade galske petlove. Vidjet ćemo kako će to Dešan da sklopi. Ti verujem da nemaš u nekom fantaziju za evropsko prvenstvo Gakpa, pa neće sigurno on nešto mnogo uraditi, šalim se naravno, ali mislim da Holanđani mogu, eto, ako ne do celog gleda, bar do boda protiv Francuza. Ja verujem, ja stavim Stefane kao što dobro znaš na stranu favorita uvek, oni smo ljubimci, a posebno kada je u pitanju reprezentacija Francuske, po meni najbolji tim. Imamo onda zanimljiv meč u Novom Sadu, Švajcarska veša Ćirija na Belorusiju, koja je zbog političke situacije mora da bude domaćin na Karađorđu. Tako je, gledat ćemo veoma zanimljiv meč u Novom Sadu. Nećemo gledati Vojvodinu, nećemo gledati Niču Karički, međutim gledat ćemo ekipe Belorusije i Švajcarske. Ono što možda navijači Srbije ne znaju, a to je da Šaćiri neće ipak doći u Srbiju. Izgleda kao da želi malo da pobegne od svega, ali će tu biti Granit Džaka. Verujem, miljenik svih nas. Videli smo, to jest, često smo ga komentarisali na svetskom prvenstvu do meča sa Srbijom, kako je on ipak jedan veliki gospodin koji je svaki... Djelovalo je tako stvarno kad su pričali, ja mislim čak i dva ili tri puta s njim pre
pre utakmice sa Srbijom, doduše bilo to treće kolo, a kad je došlo treće kolo potpuno se promenio za tih koliko 90 kustor minuta, da bi na konferenciji za medije na kraju opet bio onaj stari Džaka i pravio se kao da se ništa nije desilo, znamo svi šta je radio na terenu i kakve je majice nosio. Mislim da će mu biti veliki rizik kako bude tako se ponašao u Srbiji, mislim da do toga ne bi smjelo da dođe, a ono što je Shaqiri uradio je, možemo kažemo da su Švajcarci ono rešili bar pola problema što se tiče te političke situacije. Tako je, a ako bude Karađorđe pun i ako bude nosio Belorusiju do pobede, za čije igrače verovatno niko u Srbiji nije čuo, mislim da mogu Švajcarski da padnu, iako su stvarno favoriti u ovom duelu, bez obzira na to šta bude dolazilo sa tribina i kakva podrška, videli smo i u Kataru da je Srbija imala abnormalnu podršku, naročito protiv Švajcarske, nisu se čuli švajcarski navijači, a eto ipak na kraju slavili su onako u nekoj grupici na kraju duela sa Orlovima. Jeste, Stefane, ali Švajcarska ipak je reprezentacija koja ima ogromno iskustvo, daju se možda čak i najveće šanse da će prvo obezbediti plasman u Nemačku i s obzirom na rivale u grupi, vrlo je verovatno će se tako nešto desiti. Bili su miljenici, možemo da kažemo, slobodni u Srbiju. A kad smo već kod Srbije, Stefane, eto nas čeka posle Litvanije meč sa Crnom Gorom. Tako je, meč sa Crnogorcima. Da li to ima još nekog političke konotacije, da li će biti, ali se nadam da neće? Pa ne, ja se nadam ipak da neće, da ipak te stvari moramo stvarno da ostavimo po strani, makar sa tim ljudima sa kojima pričamo na istom jeziku, jer ipak crnogorski i srpski svi to razumemo. Sa druge strane, Crna Gora ima fantastičan napad predvođen Nikolom Krstovićem, napadačem Dunajske Strede, koji je ove sezone najbolji strelac ovog tima i najbolji strelac slovačkog šampionata. Sa druge strane, ne možemo da kažemo da će Stevan Jovetić biti na klupi Krstoviću, ali ako zajedno budu igrali i ceo taj, da kažemo, navalni deo, kako to naše komšije Hrvati vole da istaknu, je stvarno sjajan kada su Crnogorci u pitanju. Tu i Marko Janković, bivši fudbaler Partizana, kao i Aleksandar Šćekić, kao i Igor Vujačić, i da ne nabrajamo sad plejada igrača koji su igrali u Crvenoj zvezdi Partizanu, velika većina njih stvorena. Ali opet, Stefane, nahvalio si napad Crne Gore, a srpska odbrana nije baš ono što smo hvalili, tačnije što smo kritikovali na Mundijalu Kataru. Verujemo da će to biti drugačije u ovom ciklusu, verujemo da će Srbija biti ona prava kao u prošlom kvalifikacijom ciklusu kada smo završili ispred Portugala i verujemo da će tradicija i ovoga puta biti na strani Srbije. Srbija koja je po pravilu uvijek izlazila lako na kraj sa Crnom Gorom, verujem da će tako biti sada, Stefan, ne vidim razlog zašto ne bi bilo ako pogledamo da smo u Ligi Nacija. Pa dobro, ajde, drugo je takmičenje, Liga Nacija možda malo drugačije, ali kvalitetni smo Crne Gore, tu nema dileme. Tako je, Vlahović, Mitrović, Luke Jovića neće biti, Dejan Joveljić koji je raspucan u MLS-u, sa druge strane taj naš vezni red u koji se kune Dragan Stojković Pixi svakako nije pokazao svoj pun kapacitet u Kataru, međutim, evo prave prilike da Dragan Stojković Pixi ovoga puta kao selektor odvede reprezentaciju na evropsko prvenstvo, s obzirom na to da smo poslednji put igrali kada je on nosio kopačke i tome... Bio kapitan, da. Tako je, bio i kapitan, to me izuzetno boli. Mislim da Crnogorci neće predstavljati toliki problem, vidjet ćemo kako će najbolji strelac u 2023. kada govorimo o srpskim reprezentativcima, Erhan Mašović, igrati protiv Jovetića, odnosno Krstovića, ili koga već bude selektor Brnović stavio u startnu postavu. Sa druge strane, Srbija mora da igra onaj fudbal koji ja želim, a to je totalni fudbal, napadački, na gol više. To želi Pixi, to želi cela Srbija. Tako smo otišli na svetsko prvenstvo, tako treba da odemo i na evropsko. Stefane, to je najbolja poruka u ovoj emisiji. To je bilo sve što smo spremili za vas za ovu epizodu. A vi ostanite uz Sportal, sportski sajt broj 1 u Srbiji.